i evo čuvenog Starbucksa u starom delu Dubaija. Znate da postoji jedan YouTube kanal gde žene samo jedu? Znači, ceo YouTube kanal je žene koje jedu. Ja bi samo da jedem. Ne volim napadne prodavce. Treba ostati. Šef Kamila, ako daju, ostavi. Tako. Šta su tebi rekli, ko si? Pa ja sam bio Jack Sparrow. Srbija. Srbija? Srbija. Jao, baklave sa pistačima. Baklave sa pistačima? Da, da. Nalazimo se u Arabian Tea House-u. Ovo je najstariji deo Dubaija i topla preporuka je da posetite i ovaj deo kad dolazite u Dubaji, jer je totalno drugačije od svih onih oblakodera, zgrada, svega, potpuno je drugačija energija, fino je vidjeti šta se ovde zbiva, bit će vam sigurno jedno veliko osveženje. So you can color your t-shirt, for example. Component? Serbia. Serbia? Serbia. Your accent is like Poland. Yes. Poland. Because we are in that region. Ako, ako. Kako ti se sviđa ovaj deo grada? Je li drugačiji od ostali? Jeste, autentičan je, ali ne volim napadne prodavce. Ima napadnih prodavaca? Da li vi mislite da ima ovde napadnih prodavaca? Ima skroz i kontrolišu. Ali koja je ovaj strategija? Samo ih kulirati, ili tako je? Odiš pravo, stajkuješ, pesma, ona, čuvena. To je taj Arabian Tea House. Da, lepo je baš. Pa dobro, nema gužve, a? Da. Nema, jer je uvek po suncu. Da. Tamo je to ćoše za fotkanje. Dve različite vrste čaja, čak možete i da delite čaj, pošto su malo veće, činije. I halumi sir je tu sa nama. Ili sipam? Može, sipaj, a Maja će da snimi. Brže, Majo, brže, brže. Kakvi su nam Arapi delili komplimente na pijaci? Oh. Šta su tebi rekli, ko si? Pa ja sam bio Jack Sparrow, profesor. Milana je bila Monika Bellucci, Marija je bila Shakira, Taylor Swift, Shakira, wow. Ti si bio George Clooney, Brad Pitt, standardno kako te ovaj spodjavaju. Znači, muvaju na sve načine samo da kupiš nešto. Treba ostati. Šef Kamila, ako daju, ostavi. We'll be right back.
Šta si to lepo uzela za nas? Jao, baklave sa pistačima. Baklave sa pistačima? Da, da. Koliko košta jedna? To je pitanje koje će postaviti... Cijela porcija je 5 evra, ali ovo je stari deo grada, tako da se ta cena i očekuje. Znači 5 evra je jedan komad? Ne, ne, sve. Četiri komada, svi 5 evra. Svi četiri. Znači jedna je 1,25 evra, je li tako? Da, da. Ljudi na YouTube-u vole da znaju cene. Praktično je čovjek poklonio. Praktično je poklonio. A ćemo na klupu, ajme na klupu. Da, nego se raspada. Ajmo. Masa sam, a. Znate da postoji jedan YouTube kanal gde žene samo jedu. Znači, ceo YouTube kanal je žene koje jedu. Ali je fora što su to neke Japanke i fora je što jedu do beskonačnosti. Znači, ono, po 3 sata jedu bez pauze. Misliš da im ne bi bio problem? To se sve montira. Čovječe, ništa neće ostati za tebi i mene. Neće, ne moram ja ništa. Sve po celu usta skandal. Miloše, što kvariš ugođaj? To se jede gric po gric. Ne da ste spremile, nego svaka čast. Raspadalo se. Dok smo šetali usput napravili kolač, hoćeš pola, ja ne mogu više. Nemoj to da me pitaš. Uzi. I evo čuvenog Starbucksa u starom delu Dubaja. Sad ćemo vidjeti kakva je gužva, da li ima gužve. Danas je inače 1. maj. Ima da li to ima nekog efekta ili ne. Ovo je ključna tačka za fotkanje, svi gledaju da sednu ovde. Dosta ljudi ispred. Tu je ova jako lepa voda u ovom delu. Reda uvek ima, naravno. Koja je to reči? Za Milanu. Za Milanu? Pa ona najmanja, ne znam kako se zove. Ipak su jednom jedinom na svetu, ovakvi nema dva na svetu. Koliko je dobra kafa. Ljudi, meni Starbucks, ja sam imao voli kafe. Voli kafe. Pitam da sam jasno. Starbucks nije samo kafe. Jedino ja uz ledenu. Starbucks, znači, jako thank you.